Posle produžetka roka od dva dana, zaključno sa 16. septembrom, završen je javni poziv za energetsku sanaciju porodičnih kuća na teritoriji grada Pirota. Interesovanje je bilo veliko. Da, ja ću da podsjetim sve naše sugrađane da smo mi konkursom predvideli tri mere. Jedna je zamena stolarije na objektima, druga kupovina kotlova na pelet i treća mera kupovina bojlera za sanitarnu toplu vodu. Za ove tri mere su predviđene 10 miliona dinara, 5 miliona budžet grad Pirot, 5 miliona resorno ministarstvo. Do jučerašnjeg dana je pristiglo ukupno 136 prijava. Znači, možemo da očekujemo da danas, eventualno do ponedeljka, bude još neka prijava koja je poslata poštom. I to bi bilo to, nakon toga naša komisija kreće da radi i u narednih 30 dana maksimalno će biti sagledani i pregledani sve prispele prijave i napravit će se preliminarna rang lista koja će biti objavljena na našem sajtu, onda na oglasnoj tabli u našem uslužnom centru. Svi građani imaće pravo uvida u preliminarnu rang listu i pravo na žalbu ako su nezadovoljni odlukom komisije. Naravno, nakon toga će imati 8 dana rok da podnesu prigovore ukoliko nisu saglasni sa listom i, kažem, nakon toga će komisija ponovo sve ove prigovore da sagleda. Ja se nadam da ćemo te rokove, da tako kažem, mi što se tiče naše komisije skratiti, da naši sugrađani što pre, oni koji budu dobili ova podsticajna sredstva, što pre završe posao i da, tako kažem, uspešno okončamo ovaj prvi konkurs. Pešić veruje da će komisiju u predviđenom roku obići sve prijavljene kandidate, ali poziva i na strpljenje. Oni koji ne dobiju sredstva u prvom krugu, moći će sa tom dokumentacijom da učestvuju na novom konkursu koji se planira za narednu godinu.